Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Naša gošća tim povodom je gospođa Marija Ranđelković, inače članica gradskog veća obrazovanja. Marija, dobro jutro, dobrodošli. Ja bih voljela da pomenem što mislim da je izuzetno i važno da ste, pored neposredne vaspitno-obrazovne prakse u direktnom radu sa učenicima skoro 20 godina, da ste svoj pedagoški doprinos dali kao član mnogih upravnih odbora različitih ustanova, posebno Instituta za pedagoška istraživanja u Beogradu, najreferentnije ustanove zapravo u oblasti obrazovanja, gde ste se bavili poboljšanjem zapravo pedagoškog obrazovanja na nivou Republike Srbije. Ja sada imam ispred sebe nekoliko vaših knjiga, ovo je doktorski rad, a vi ste upravo radili doktorski rad na temu obrazovna politika i medijska pismenost. Pisali ste knjige naravno sa vašim saradnicima, vaspitni rad u domovima i značaj centra za socijalni rad, šahmat nasilju. Ovo sada govorim samo da bi shvatili naši gledalci koliko stručno i sa koje strane vi govorite u ovom trenutku o ovoj temi, jer smo svedoci toga da nam je nekad struka zapravo i najpotrebnija. Možemo mi svi govoriti iz ugla roditelja, iz ugla pedagoga, ali neko ko se bavi ovom temom, mi zaista trudimo se da imamo činjenice i to ne samo proteklih godina, nego već dugi niz godina, kao što rekao, 20 godina. Koji je vaš stav? Nisam pročitala, sada sam dobila prvi put ove knjige, pa zato vas je pitam u samom vašem doktorskom radu, obrazovna politika i medijska pismenost. Gde grešimo? Šta radimo? Šta je poenta? Šta je suština? Mogu li se sve ove knjige prevesti u neku definiciju, u neku poruku? Da prilagodimo ovoj sadašnjoj situaciji posle tragedije u školi Vladislava Ribnika, posle tragedije u okolini Mladenovca, je li to moglo da se spreči, kako smo se ponašali u toj situaciji? Otprilike, vi ste o tome i pre nego što se to desilo raspravljali. Tako je, mnogo pre. Pre svega mi je veoma drago da možemo da govorimo o odnosu obrazovanja i medija, jer ja sam zagovornik toga da nema budućnosti obrazovanja bez medija. Toga moramo biti svesni. Dakle, mi to u našoj struci kažemo, futuristička pedagogija neće postojati bez medijske pedagogije i ja želim, ukoliko je to moguće, da najavim da će za nekih mesec dana upravo izaći knjiga koja se zove Medijska pedagogija. Mislim da i kao društvo i kao čovečanstvo treba da budemo svesni toga da zapravo živimo u civilizaciji medija, odnosno da živimo u civilizaciji slobodnog vremena i u neku ruku u civilizaciji dosade. Ja ne bih tražila, zagovorna sam toga da u medijima treba tražiti partnere i čini mi se da je to upravo i pandemija, dakle COVID pokazao da upravo smo dve školske godine završili putem medija, putem platformi i u tom smislu, dakle, medije ne smemo da osuđujemo na način na koji mi se čini da se to radi u poslednje vreme. Ja sam vrlo svesno i zbog toga stavila tamnu koricu, dakle crnu koricu, jer čini mi se da upravo na medije kao naše partnere u svemu mi... A ovo je štampano pre ove tragedije. To je štampano 2016. godine. Jeste, a kao da ste nagovestili neku mesto? Na neki način... Da, na neki način jeste. S obzirom na to da kada sam radila upravo na negde proučavanju obrazovne politike Srbije i odnosa prema medijima, to je tada bila neka čudna tema, kao smatrali su je potpuno nepotrebnom. Međutim, istraživanje je pokazalo da današnja deca, današnji mladi ljudi imaju više od 10 sati slobodnog vremena. Da je činjenica da oni to slobodno vreme mahom provode uz medije, ali kad kažemo medije, obično mislimo na televizijski program. To su danas i društvene mreže, to je danas internet, to su telefoni, nekad bili kompjuteri. I ono što je, čini mi se važno da kažemo, gledaju nas i roditelji, i bake, i deke, mi živimo u drugačijem vremenu. Nekada su bila dva snažna formativna uticaja, to su porodice i škola. Danas su to vršnjaci i danas su to mediji. Zapravo mi živimo u civilizaciji gde su mediji najsnažnija vaspitna sila. Kada to shvatimo i mi kao prosvetni radnici, onda će nam biti jednostavnije da negde tražimo tu multisektorsku saradnju koja je apsolutno neophodna. Nemamo razloga nikoga da okrivljujemo, nego moramo da tražimo način da se adaptiramo, dakle, novim uslovima života i da na takav način, zapravo kroz viđenje toga u kojim uslovima živimo, zapravo tražimo i neke nove vaspitne stilove. Niko nikog ne može da zameni, dakle, niko ne može da zameni roditelje, niko ne može da zameni prosvetne radnike,
a svi zajedno svakako možemo da damo veliki doprinos. Marija, kako vašim istraživanjima i ovim vašim knjigama sugerišete i kako pomažemo danas pravo vaspitanje? Sve češće možemo čuti od roditelja u parku, ne znam kako da vaspitam dete, danas je tako čudno vreme, idem mu kažem da bude dobar pa bude žrtva, pa ako mu kažem možeš da uradiš nešto pa bude nasilnik. I tu su nastale velike podele, danas više nije ono čuveno, ma to su dečija posla, danas više ništa nisu dečija posla, ta nečija posla dobivši neka prava, a oduzete odgovornosti, dolaze do jedne anarhije, jednog vrlo onako uzburkanog, nesigurnog sistema gde su i nastavnici i učitelji izgubili vrstu autoriteta, gde roditelji odlučuju šta će i kako će, da oni govore nastavnicima kako treba da rade svoj posao. Kako, da li ovim vašim istraživanjima i ovim knjigama može se poslati neka vrsta poruke kako treba u današnjem vremenu? Osnovna poruka na koju ja ukazujem jeste partnerstvo prosvetnih radnika i roditelja. Čini mi se da nikada veći animozitet između roditelja i prosvetnih radnika nije bio i veće nerazumevanje ko je zapravo zašto odgovoran. Trudim se da kroz različite teme, između ostalog vi ste i najavili ovde hobijem protiv nasilja, zapravo ukažem koliko je važno sve ono što smo zaboravili, a opet da znamo u kom vremenu živimo. Istraživanja govore da 90% današnje dece nema hobi. Zapravo i ne znaju šta je hobi. Mm-hmm. A od hobija se... Ali žive u nekom sajber svetu. To su bile neka skupljenje salveta, skupljenje sličica, to god, je bilo klikeri, danas se to god ne koristi. Ali se izražavalo mišljenje na jedan takav način. Skupljaju marke, skupljaju stari marke. Evre. Ove bitcoine. Da. Da, to je da, donelo novo vreme. Ali zapravo, i ne zna se da li je teže biti roditelj, da li je teže biti nastavnik ili je teže biti dete. Mm-hmm. Dakle, svima je na neki način zaista teško. Prosvetni radnici sasvim sigurno moraju da se usavršavaju. Njihovo institucionalno obrazovanje nije dovoljno. Ja kad govorim na ovim tribinama i skupovima, dakle, gde me zovu, neko prvo pitanje je kada vidim neku mladu osobu u publici, a verujte da vidim nekada nekog početnika, recimo sa 25 godina, koji je tek krenuo zapravo da ostvaruje svoje profesionalne rezultate, koje godine vidite u penziju? To je neke 2000, recimo 65. godine. Da li je to njegovo obrazovanje zapravo koje je stekao na bilo kom nastavničkom fakultetu dovoljno i u hodu s vremenom, sa detetom koje će se roditi 2058. godine, recimo, i sa roditeljem tog deteta koji se još nije rodio i sa nekim novim udžbenicima i sa nekom novom učionicom koja će možda biti virtualna, možda će biti ovakva ista, ali svakako, dakle, to je neophodno. Roditelji, sa roditeljima svakako o vaspitnim stilovima, roditelji uvek misle najbolje za svoje dete, ali taj pristup nikada nije profesionalan. Zato je važno da onog trenutka kada dete krene u vrtić, kada krene u školu, se oformi neki najotvoreniji odnos sa raznim starešinom. A da li smo mi izgubili neku sigurnost u sistem? A kada to kažem, ne mislim na sad bezbednost u ovom smislu što se dogodilo i tragedije, nego da smo počeli da sumnjamo u nastavnike, da smo počeli da sumnjamo u njihove pedagoške metode, da smatramo da oni nisu dovoljno dobri, da nisu dovoljno se dobro posvetili, da favorizuju neku decu. Pa kako danas imamo toliko malo vremena za sopstvenu decu, a imamo tako puno vremena da znamo sve što taj nastavnik radi, koja je njegova metoda rada i da kažemo ali ti to ne radiš kako treba. Dakle, kako je moguće da znamo za svaku svađu našeg deteta sa svojim vršnjakom i da je to prijavljeno i da pozovu i kažemo, ali je li moguće da to nekad se nije znalo, deca su išla u školu, igrala fudbal, pa potuku se po tri puta, pa posle dele užinu zajedno. Danas je sve nekako u neku krajnost otišlo. Pre svega, moram da kažem, mada to možda nije sada u redu, ali čini mi se da je namera bila da se sumnja u sistem i da se nekako da se to izazove zapravo prema čitavoj državi, a svakako i prema prosvetnom sistemu, zato što je deca su najosjetljivija kategorija društva. I nije zapravo ni čudo kada se ona i koriste u tu svrhu. Naravno da zapravo strahovi vode u krajnost i upravo i ovo što se dogodilo prošlog meseca, dakle u školi Ribnikar u Beogradu i još neki incidenti, dakle, širom Srbije, naravno manjeg obima, izazivaju strah kod roditelja, ali izazivaju strah kod prosvetnih radnika. Opet kažem, dakle, nešto što mi zaboravljamo, tako je jednostavno, i u tim malim knjigama se pojavljuje časovi odeljenskog starešine, časovi razredne nastave, to nisu nevažni časovi, to su možda časovi gde na najbolji mogući način zapravo mi upoznajemo decu. Ne živimo u istom socijalnom ambijentu kao što smo živjeli mi kada smo bili deca ili naši roditelji.
Otpuno je sve drugačije. Ali vreme se promenilo, uticaji su se promenili. Mi kao odrasli ljudi, pa teško, čini mi se, nekada pravimo selekciju sadržaja, a kamo li deca. Svet se brzo menja. Recimo, na tim tribinama do pre 10 godina meni je bilo jednostavno da kažem, stavite računar u najprometniju sobu, dakle u okviru svog stana, i bacite pogled šta je to što interesuje vaše dete. Danas je to potpuno nemoguće. Danas je internet nešto što je dostupno, nešto sa čime se živi. Vi mislite dete spava, a dete zapravo komunicira sa nekim, možda je žrtva, a možda je i nasilnik. A možda, dakle, i žrtva vrlo lako može da postane nasilnik. To je, dakle, mi nekako vrlo svesno koji radimo u prosveti, dakle, psiholozi, pedagozi, sociolozi, moramo da budemo svesni da nismo samo prosvetni radnici, već da smo koordinatori, metodičari, mi smo zapravo programeri danas, mi sami pravimo nastavu, nastavne jedinice, i moramo to da prilagodimo vremenu i trenutku i nekoj novoj deci. A kada kažete promenilo se, jeste se promenilo i okruženje i način života i funkcionisanje, i mnogo više vremena deca provode van roditelja, zato što krenuši od vrtića pa posle škole i zbog obaveza i posla, i dolazimo do toga da je vaspitanje ostalo suštinski isto, ali da se okolnosti su se promenile. Da li dalje vlada ono čuveno dobro pobeđuje zlo, moraš biti pošten, moraš biti dobar čovek, možeš da budeš loš đak, ali moraš da budeš dobar čovek. Da li se to i dalje uči? Mi moramo da vratimo, da pre svega budemo svesni da vratimo školi vaspitnu funkciju. Škola ima vaspitnu funkciju i obrazovnu funkciju. A nama je rečeno, ne zamerite ako slučajno pogrešim, ali meni je u jednom trenutku neko rekao, vrtić je vaspitno-obrazovna ustanova, škola to je obrazovna ustanova. Ne možete očekivati da vam škola vaspitava dete. Tim rečima je rečeno, i sva odgovornost se onda negde prebacuje na roditelja. A roditelje sad mnogo manje s tim detetom nego što je... Ko ne vaspitava svoju decu, vaspitavaće ih reality, društvene mreže. Sad deca, Marić, uopšte, vi shvatate da zaista mladi ne gledaju reality. Reality gledaju populacija 60+. To je penzionerska zabava. Tako je, oni ljudi sede, uživaju, gledaju. Recimo, dominikanski samostani, pitali su me za reality. Klinci ne gledaju reality. Pitali su me za onu tekiju dervišku na izvoru reke Bune. Ne smijem da pričam o Svetoj Gori, oni nemaju televizor, ali gledaju na kompjuteru. Pitaju me ko je ko u realitiju. Znači, to je za usamljene ljude, nije to za decu. Tako, deca imaju TikTok, imaju Instagram, deca imaju Facebook, mada i Facebook je čak zaostao sada već. Dakle, to su druge vrste platforme koje oni koriste i koji ih, uslovno rečeno, edukuju. Kažem, i mene su osuđivali kada sam, recimo, gostovala u nekim emisijama sa nekoliko ljudi, pa je bilo, recimo, tu sagovornika koji su učestvovali u reality programima. Samo moramo da budemo svesni u kojim okvirima živimo, da mi kao prosvetni radnici budemo svesni zašto je čemu razlog podizanja medijske pismenosti. Dakle, nama je to još na osnovu, još je teorija. Mi ne možemo da osuđujemo decu, i ovo što je gospodin Marić rekao, kada mi odrasli radimo zapravo nešto što, jer deca htela to ili ne, zapravo samo liče na nas. Tako da i mi odrasli gledamo reality, je prema tome ovaj, gdje treba da razumemo malo decu otkud takvih sadržaja koji zapravo njih interesuju. Suština je da se prosvetni radnici vrate svojoj struci, da probaju da ostvaruju odnos sa roditeljima na najbolji mogući način, iako živimo u civilizaciji kada svaki roditelj danas gleda da ima 2-3 posla i naravno da na neki način možda ima manje vremena za svoje dete. Ali prosvetni radnici jesu nosioci vaspitno-obrazovnog procesa ili obrazovno-vaspitnog procesa. I moraju da nalaze, dakle, svoje ciljeve, svoje zadatke, pre svega u tom savremenom obrazovanju, u literaturi. Uvek ima što da se nađe i što da se iskoristi u praksi. Da li je to medijska pedagogija, pa su to neka ta načela, ali ne smemo da zaboravimo ni narodnu pedagogiju. Vi ste sada rekli, da, narodna pedagogija i narodna mudrost kaže, ako se ne zaposliš sam, zaposlit ćete đavo. Dakle, deca uvek mogu da nađu neki drugi sadržaj, ako ih mi na neki način ne uputimo. Rekla sam malo pre, hobi vjerovatno oduzima mnogo vremena. Hobi je slobodan izbor i slobodno vreme se zato i zove slobodno vreme. Čini mi se da danas roditelji na neki način nameću deci hobije. Na neki način... A to treba da bude njihov izbor. Njihov izbor, pa čak i onda kada ga traže više puta,
jer deca imaju pravo da se traže, da se nalaze, ne moraju odmah da se nađu recimo u odbojci, u rukometu, u tenisu ili u nečemu što je u tom trenutku. Ali ih treba slati upravo na takvo mesto. Hvala vam najlepše, Marija. Iskreno se nadam da se uskoro...